Pa upravo svi domovi zdravlja na okrugu su anketirali roditelje onoliko koliko su bili dostupni za potrebama dodatnim interesovanjem za HPV vakcinom i mi smo napravili na nivou okruga procenu dopuna doza za narednih par meseci od 120 doza i očekujemo danas da stignu te količine. Najveće interesovanje je u Beloj Palanci i Pirotu. Nešto manje u Babušnici i najmanje u Dimitrovgradu. Za sada vidjet ćemo kako će krenuti s obzirom da su i godišnji odmori i među zdravstvenim radnicima i roditelji putuju sa decom. Da li će biti stvarno tako u nastavku, izveštavaćemo vas koliko je broj dece. Za sada je vakcinisano 15-oro.